Zima. Dobrodošli na Rain Day Srbija. Drago mi je što smo danas ovde i što ćemo se družiti. Moje ime je Danijela Pantić-Conić. Ja sam radila kao voditelj na RTS-u, na Antena Prva. Sada sam u nekim drugim vodama, malo marketing, malo PR, malo soul. Ideja ovoga dana i ovog druženja je da razmenimo iskustva, da motivišemo jedni druge, da upoznamo jedni druge s tim koliko je soul moćan, koga većina nas ovde koristi, a oni koji su novi, oni će tek doći i nadam se da će ga uskoro početi da koriste. Oni će tek doći dakle na red da ga koriste ili su možda već počeli. S obzirom na to da je i ja koristim solu, tačnije moje dete malo više nego ja, najpre smo počeli od Igneta i gdje će uskoro napuniti 4 godine, ja ću vam najpre prenijeti svoje iskustvo. Dakle, i moje dete i ja se veoma zdravo hranimo. Kad kažem veoma zdravo, uglavnom uzimamo hranu koja nije procesuirana, dakle koja nije obrađena, tu uzimamo dosta i organskih namirnica, posebno za dete. To koristim, ja sam vegan, sad sam trenutno prvo vegan, sirovi vegan, a moje dete je vegetarijanac, povremeno vegan. Dete koje je odlično funkcionisalo, veoma brzo je podnosilo bilo kakvu prehladu, brzo se lečilo, nije kao druga deca, to sam primetila. Međutim, u jednom trenutku imalo je, prehladilo se i dobilo upluha, što je za mene bilo strašno jer je moralo da počne koristiti antibiotike. Ideja mi je bila da što pre izbacimo mi te antibiotike i da uzmem neki veoma dobar probiotik. Zorana, koga ćete kasnije čuti, a svi ga u stvari znate, sam upoznala 2006. godine kada je on bio takmičar u slagalici, to je bio specijalan ciklus kada su dolazili samo učesnici mense. Ja sam bila naravno voditelj, posle nekoliko godina mi smo se čuli i on je rekao, ja sam da pitala što radi, on je rekao, veoma sam zadovoljan, veoma sam srećan, imam jedan odličan posao, to trenutno radi. Ostalo je da se vidimo i da se ispričamo šta je to, koji je taj fenomenalan posao i u čemu je ta magična reč, šta je ta magična reč. Kad smo se videli, ta magična reč je bila soul. Tako je počelo moje upoznavanje sa soulom. Naravno, tu je bila i Jelena. Jelena ima veoma, veoma stručno iskustvo što je meni dosta značilo i pomoglo da se odlučim da moje dete krene da uzima sol. Dete mi je bilo nekde oko 2,5 godine, počelo da uzima sol. Ono što je meni bilo fascinantno je koliko sol brzo radi i brzo deluje. Za malu decu je jako bitno, znate svi da ima redovne stolice, moje dete je imalo 3 stolice dnevno. Odjedno je počelo da se budi noću i to je bilo već drugog dana od uzimanja sola. Pa sam se ja zapitala, kad moje dete koje je toliko malo, ima toliko potrebu da se čisti za 2,5-3 godine, šta li se tek događa sa nama odraslima koji smo 20, 30, 40 godina unosili raznu hranu u sebe koja je i dobra i nije dobra, konzervanse, aditive, alkohol, razne namirnice koje nam više zapravo štete nego što nam koriste, zamislite kako nama tek čišćenje treba. U svakom slučaju, sol je krenuo da radi veoma dobro, mi smo završili sa antibioticima, nikad ih više nismo uzimali, nadam se da i nećemo. Nastavili smo da koristimo sol svakog dana, on Igi obožava sol. I pošto on ide u International Primary School na Senjaku, svakog dana imaju jednu igru koja se zove Show and Tell. Mi smo jednog dana zaboravili da mu stavimo igračicu u kojoj ćemo da objasni šta mu je to i moj sol. On je bio presrećan što svojim drugarima može da pokaže šta je to što on uzima i zašto se njemu to toliko dopada. Samo da vam kažem kakva je situacija u vrtiću, kao kod sve dece. Većina dece koristi zdrave i nezdrave namirnice, dosta šećera, dosta obrađene, procesuirane hrane. Prosto živimo u takvom vremenu kada nam je lakše da koristimo takvu hranu, nažalost, odnosno roditeljima. Moj Igi ne jede šećere, ne jede slatko, veoma pažljivo bira šta će da jede i naučen je već na to. I bio je ponosan kada je krenuo da priča na engleskom šta je sol i kako sol deluje. Učiteljica je rekla, dobro, hvala, mi je rekao, ne, ja imam da kažem još i ovo. Znate, ovo je čisto, čisto zdravo, ovo su zrna, neprerađena zrna.
Ja se naravno kao roditelj bilo nama pomoć, pomoćno moje dete nema ni 4 godine, a već, već ima svijest o tome šta je dobro i šta će u budućnosti koristiti. Ovo je bilo moje iskustvo kroz dete, koje mi je veoma značajno da podelim sa vama zato što je sol jedini zdravi suplement koje mogu da koriste bebe od 6 mjeseci, dakle od prvog trenutka kada prijeđu na drugu hranu koja nije mleko, mogu da ga koriste i bebe. To je veoma bitna informacija za sve nas koji koristimo sol, za sve nas koji želimo drugima da ga preporučimo kako bi ga koristili i kako bi znali koliko je on zdrav, moćan, jak i koliko je zapravo čist. Jer samo zrno to je život. Dakle, od zrna sve počinje. Mi unosimo esenciju života u nas.